Ja, ovo je kako je. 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 Ja, ov
Otvoreni prozor. Gdje si to? Nema igrate koliko violina. Doći! Dobro, šta ću? Mladi momci trče. A Buna, sve stari momci sa sto mladi. Recimo ovo, imate sve pobjede dosta, jel? Tri. Ovo je... Jednu pobjedu. Ko će rame ljude s tribine, ne mora ovako. Ko će rava kiša ljude s tribine. Evo gola. Ovo će pada 5 minuta i staći. Ne znamo da ako nikada. Dao je Ildo protiv Rudara direktno s kamera. Ja čuo sam. Kao ti rate, jel? Nek si dobio želju. Nek si dobio želju, palio mi se kare, uzet će vodove. Znam da je Zijel zvao i onoga. Kako zvao se ko te zvao, što ja znam ovo lider, vas njega je sad viš. Mi tako imamo polaganje, što ja znam, kad me zvao nu su uvijek, ko da treba, svi, Zijela i ovi, svi. Jo, jo, tek nije niko položio, samo što smo ovi zvao, vjerojatno malo prije. Meni je sudio Zijela. Gdje si? Pionire, sad pionire. Ovo je oko služi, je boja. Ovo je cuka! Gdje si, pa ja govorim, nek se želju dobio, bora. A, ko je želju? Ubrušio mi je, boja. Uče, jo, sad sudio. Pali se kada uzi odnijeće bodove sa svima. Omo dobro imaš Evana, ne znam ni to, brato, bo. Igraju pred pioniri, on uvodio da tu ne znam ko je. Znači, rekao što je meni u petak Levi i on kada igraju. Sada ja malo pri Levi, ja zovem kada je 2-1 dobio. Koga zvao? Levi ja zovem kada mi ja odo dole da gledam ovo, znaš, kada je on bio malo gledao za riče, ili bio? Pa mi smo mi bili prvi, tek se malo avizali.
padaš, jebam. Pa šta? Jesenica, mlada ekipa. Mislim, mlada. Novi su, pa ti mizi da su mladi. Nema, mislim... Ja sam mlađi, puno od Bune. Buna, svaki igrač ima 5 kila viška. 5 kila? Letli bi one ko siplo, onda je 5 kila. Ali nisam bio gol, tebo to se ne zovu Robert, kaj sam gledao. Pa ono, pa svi su u Rusku. Pa nije ono, nije ono. Ko je gol, odak da gol? Jel, Majko? Ja ti joj. Ovo ima i Filip, uvabio. Pa svi su za ovaj. Ne moraš u kojeg? Pa ima ono što. On je blin, je da malo. Pa je dobro je. A, opucaj, Jamile. Na penalu, jeven ti. A što sada je? Može je zakas. Idu ovdje sam. Ja dok je. I ovo je faul, pa na povuče. Rekao je na Evoli da moramo mi svoj prvu polu, samo pomoćni da budemo, ne moramo gledati. Znači, znači prvo, znači, bolje dajte mi da sudim. Daj mi da sudim, bila, neću idati. Šta znači triko? Češte, ne, pošto. Dajte da ja mašim, znači da sudim. Ja rekao, sad ja volim dole, dva trojica, ja sad je na tešku sve. Ko će ti dođe? Možda je teško, prvi dvije, dvije, kada ti sve. Zato sam imao ovo, imam vatru kuhu. Imaš ti, fina, sada će on to dole. Jure bok, trebamo prvo početi u nas. Jure nije, ovo je svaku, svaku, Jure vat. Vada Jure vat. Suđi, Jure, suđi. Nema mjesto ga ništa. Kako ti je sigurno? Sada, Tomi, Tomi. Tomi. Tomi, baš. Ja, ja. Sad Tomi počinati. Samo kako da moja, vidi je zna da je to ružno. Da je ovaj da zna, ovo sudio, nije ni pogledalo se. Ali sve ja sam rekao, sve treba sve posuditi. Po svaku kako je jedu sudi, da vidiš kako, a nije to. Ja znam što je, ja kaj gram, vidim kad te neko nagrije, na kraju vidiš kad te neko nagrije. Znam, ali imam babu se slušio, ja gledam da je mnogo nekako, a ne, da je nekako nekako. Ovo godi, pogotovo ne. Malo primalo, ja ne znam. Momak, šta vas vidim? Opsad, ja ne znam što bus. To, ne znam, ima, ima ga na kameru, ima ga na kameru. Ja. Neka da dobro, ne mre, ne mre biti to da, joj je ukoj sam bio. A? Ukoj sam je bio, ne mre biti. Da, da li tamo će raditi? Ja, nije potreba to, pa da gledam. Nije opsad bio. A? Nije opsad bio. Eto, nije. Ama se nije učinilo da je bio opsad, da. Nije bio opsad. On je rekao, bater, šta jes ili nije, šta ima da ti? Oni kurac ime da jes nije, ali... Nije, jer odmah smo rekli, nemoguće da nije. Što ti treba, to nas, to je biti bater. Sad će, niko te nemaš piti, iska 2-0, da moći ti biti. Pa i da je 2-0, da nije nemaš piti, iska baš sam vrlo važno. Kako piti iska? Sad sami sutra plaća. Čega piti? Yeah. Ja, Marek. Zato smo se izgledali. To je dobro, ali da su uče baš nije. A dobro, dobro, ja švijeme mate, dobit ćeš. A i koji dobit je dobit? Dobit ćeš je dolan, dobit ćeš je, nije, prit ćemo, ti se dobit ćeš. Garant je tri kluba sigurno ne bi gleda da plaćaš. Ne bi še. Pa to i još, taj nije tu neki veliki troško mi daje. Pa je, ali nije savjez to žuru. Nije savjez, ja. Nisu oni tu ništa, nije učin. Koliko ima ekipa, 8? 9. 9. 9. 9. 9. Oooo! Bravo!
igrači, ovo je Jimmy Jopa. Ma? Pa nije Jopa bez Jimmy. Jopa jedin igrač. Pa je Jopa. To je bravo, što je samo. Jopa jedin igrač. Oni četvrta je Jopa trojica. I volaj kad sad ti pričaš, ne da ne mogu da da se sve izgleda. Dobro, on je uzao sve puta na sve, to svi svi ga mogu, ne, niko da ono ne mogu. To je bola, ja mu se god jedan ulaj stan i sasvali se. Ti si upo, da to se sve tako. Se se vrti, to je. O, kuješ te sam vod. Zalim kuješ te sam vod. A šta je bilo, ti su dole iz rođača, iz branitelja uđenjski, ali i otco je niz dobi htio da pusti naš, u junior je tek. No, ovo, šta će Romana sapnati, ne znaš. A znam, no, kako. Nije niko htio da trenira. I jebi ga on se vratio poslije, ona, kada je neko drugi bio, onda ih će on je htio taj utvoj tim. Sada da ga lobe izvući. Dobro, nemaš klubu ovo prema moša, ono kad nisu sve, ne vidim da... Evo, isto. Što je sarajno vrijeme? Ono, samo na... Sarajno, blesu. Sarajno, blesu, nema staviti. Ne znam. A, gdje, da, gdje, majke. Sam se na njoj bio. Ovdje ga i sita. Okre ove kiše, matka. Brato, padao. A padao sam nešto, priznat. Nam ja svoje, a onda podan u gore gušću, vidi. Treba doje do gore. Suvo, boli, idi voda suvo kod iče. Zašta je? Suvo. Ovo mate je pa suvo. Evo. Brato, stani ovdje suvo. Evo ovdje je suvo, dobro je rekao. Fidi bo, bo nije mi ostalo. I ovdje je suvo. Evo ovdje. Bilo sam tri plus golo. Bilo ti su što mi... Mi sam sam ja, mogu. Ti je motor vod, pa nemo kisto. Pripeo ga rođo ko kravu. Kaka je majstva? Osporni. Ali uvijek je znao. Nije što uzdala, što ste uspali? No, a Gaga ih sada. Ne može ona, ima kako laje da pojde. Jer ja što tako... Hvala, ne znam što se. Odemo do tamo na licu. Ostanemo ovdje, opet ne znam.